Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog žele mede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo! Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? Ne! Moja ruka! Uspelo je. Chloe, šta radiš? Ne! Baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svoje žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool. Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Hoću tortu, a možete početi da spremate. Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru.
I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Bako? O ne, je li spava? Hej, ustaj! O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. A baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negdje lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte. Obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. A bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. A bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekala. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak.
ispalo? I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte bolja. Kako da ne? Moja je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijetno, mala. Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Ćao svima, dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer pitu. Hoćete moći? Naravno. Da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. Tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. Da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. Da, bako vidi. Odlično, valjda.
Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. A sad mi spremite koktel. Da, pije mi se nešto ukusno. Ajde, požurite. Naravno, draga. Sad ću napraviti voćni koktel. Treba mi ananas. Od njega ću napraviti jestivu čašu. Da, izvadit ću unutrašnjost. Odlično. A sad mi treba blender. Gde je? O, evo ga. Stavit ću voće unutra. Prvo mi treba mandarina. Aha, tako je. Zatim ću uzeti jabuke. I uključujem blender. O, gledajte kako to lepo izgleda. Super. Baš mi se sviđa. I sama bih popila takav koktel. Dakle, sipat ću ga u čašu od ananasa. I na kraju ću ukrasiti sve bobicama. O, da, to je preslatko. Baš sam zadovoljna. Šta to radiš? Ja ću napraviti mlečni koktel. Sipat ću mleko u čašu, tako je. Zatim ću uzeti čokoladne bombe. Gledajte kako mogu. Bako, zar to nije super? Gledaj. Ja sam klovn. Jao, sve sam ispustio. O, šta je to? Marshmallow? Probat ću. Sviđa mi se. Da, ali ostala mi je samo jedna čokoladna bomba. U redu. Jess će sama staviti u mleko. A meni treba grožđe. Stavit ću ga u čašu. Da, na pola. A drugu polovinu ću napuniti ledom. Zatim ću sipati vodu. Tako je. Gotovo. A sad ću dodati malo jogurta. To je to. Moj koktel je spreman. Jess, možeš da probaš. Prijatno, draga. Vrlo rado. Sve izgleda jako super. O, tako da počnem. O, to je čudno. Ovdje je čokoladna kuglica. Šta da radim sa njom? Shvatila sam. Treba je staviti u mleko. Da, tako je. Uspelo je. Neverovatno. Pa to je kakao sa marshmallowom. Mora da bude ukusno. Da, super ideja. Baš mi se sviđa. A šta je ovdje? Ovo je voćni koktel u ananasu. Čak ima i voće na čačkalicama. Obožavam voće. Sviđa mi se. A sad ću probati sam koktel. Wow, kako osvežava. Da, osjećam se kao na pravom odmoru. A znate, dopalo mi se. Ostalo je probati posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. I ukus je dobar. Ali pobedila je baka. Čestitam. Jeste čuli, ja sam najbolja. Pobeda je moja. To! Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. Ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. Gde je moja korpa sa voćem? Dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao,
Jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallovom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju? Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Posljednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam. Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Cool! Oho, to je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila. Rado ću ih pojesti. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Hvala, draga. Srećan rođendan. Hoću tortu, a brže spremite. Tortu? Zanimljivo. Imam jednu ideju. Prvo ću sastaviti tortu. Moja torta će biti plava. Naneću krem. I izravnati ga. Odlično. A sad ću posuti sve plavim bombonama njorc. O, to je prelepo. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Odlično. A sad ću dodati malo više tečne bombone. O, da. Tako je lepa i privlačna. O, da. Pogledajte kako to lepo curi. Divno. Ne mogu da skinem pogled. Ali to nije sve. Ostalo je posuti sve pucketavim bombonama Poprox. Uzet ću ovaj prah rukom i bacati ga u tortu, ovako. Tako će izgledati mnogo lepše. To je to. Oho, Etane, imaš aparat sa žvakama? Da, skloni svoje ruke. Dakle, ukrasit ću svoju tortu žvakama. Treba mi roze žvaka. Da, imat ću lepu roza tortu. Sipat ću žvake u centar. A nekoliko žvaka ću razvaljati oklagijom. Eto, sad imam veliki listić od žvake. Mogu pokriti svu tortu sa njim. Eto, sad je moja torta postala roze.
Prelepo. Ostalo je staviti gore malo roza žvake i zalepiti etiketu Huba Bube. Na kraju malo roza šlaga i to je to. Ja sam završio. A ja ukrašavam tortu bombonama Maltesers. Odlično, ubacila sam sve bombone u sredinu, a sada vadim Kit Kat. Poređat ću ga u krug. Tako će torta izgledati još lepše. Divno. A preko ću sipati mrvice od Oreo kolača. Obožavam Oreo. To je to. Moja torta je spremna. A Lindsay, prijatno. Prijatno, Lindsay. Wow, kako cool. Hoću da probam svaku tortu. Počet ću od ove plave. Izgleda ekstra. I ukus je dobar. Da, sviđa mi se. A sad je na redu roze torta. Oho, unutra je žvaka. Super. Sad ću da probam. Mogu naduvati i balon. To je baš zabavno. Ostalo je probati čokoladnu tortu. Wow, izgleda odlično. A kakav je ukus? Prelepo, obožavam čokoladu. Divno, Marina torte pobedila, čestitam. O, stvarno, moja torta je najbolja. Hvala, Lindsay.